Pozorišna sala u Staroj Pazovi bila je premala da primi sve gledaoce na humanitarnom vastrašnom koncertu Kulturno-umetničkog društva Branko Radičević iz Stare Pazove, sa željom da svaki njihov korak bude korak bliže na putu za ozdravljenje Nikoli Vulinoviću, momku iz Stare Pazove koji boluje od karcinoma karlice, nastupile su tri dečije grupe i pripremni ansambl, ženska pevačka grupa i solisti uz pratnju Narodnog orkestra. Nijednog trenutka nismo imali dilemu kada su Nikoline drugarice i drugari koji se nalaze u ovim našim grupama koje su večeras izvele ovaj po meni vrlo kvalitetan program, izašle sa idejom da mu pomognemo i eto mi smo se samo i priključili svim onima koji su već to uradili, našim drugarima iz dramskog ansambla VHV, Skuda Herojanko Čmelik, evo mi smo se sada priključili. Ja se najiskrenije nadam da će Nikoli ovaj novac koji je danas sakupljen pomoći, bar eto u onom delu gde, što je neophodno za nabavku tih lekova i svega ostalog. Ovom koncertu Nikola nije mogao da prisustvuje, a svi učesnici se nadaju da će ih već na njihovom sledećem nastupu bodriti iz publike. Meni je jedino žao što Nikola večeras nije mogao da bude sa nama, ali ja sam sa porodicom bio do samog koncerta u kontaktu. Nikola je noća stigao sa primljene terapije iz kliničkog centra i procenili smo eto zajedno, ja sam čak predložio majici da prepuna je sala, 500 ljudi bilo večeras ovde, plašimo se i ovo vreme ovako kako jeste i nekog virusa i svega ostalog, njemu predstoji prijem još terapije jedne koja je znatno najznačajnija u dosadašnjem lečenju, tako da eto ja se iskreno nadam da će ovo Nikoli pomoći, neka ovaj naš koncert bude neka prekretnica, neka vaskresna i ta njegova priča i da se priključi i našem malom Aleksi koji je, hvala Bogu, eto, prohodao. Od 2014. godine smo njemu dali ceo prihod sa godišnjeg koncerta. Na koncertu Radičević uz Nikolu prikupljena je 101.560 dinara i 5 evra. Celokupan prihod društva Radičević namenjuje njegovom lečenju, a brzo ozdravljenje poželeli su mu i pesmom Zdravica narodu srpskom Ljubivoja Ršumovića, koju je govorio poznavački recitator i glumac Milan Dudić. Narode, neka ti zdravica ova bude umesto blagoslova šta god radio deca ti se rađala. I kada pevao, i kada snevao, i kada mukama odolevao, deca ti se rađala.